Večeras slušajte. Radio Teatar. Momo Kapor 011. Dobroveče. Hoću da vas pozdravim i da vam se predstavim. Ja sam Rada Đuričin, glumica. Sa mnom i sa vama večeras su naš poznati muzičar Saša Subota i moj dragi kolega Miša Janketić. Muž mi se zove George, a ja ga zovem Đoka. Naučila sam ga da psuje kao kočijaš. Slušam ga i smejem se. A kad putujemo po svetu, ja sve bulevare merim dužinom Knez Mihajlove. Za mene je Piccadilly Square u Londonu Slavija, Central Park u Njujorku Kalemegda, a Jelisejska polja mi se pretvaraju u ulicu Kneza Miloša. I svakog dana okrećem 011, 11 bez nule, da pitam mamu čime se zatvaraju punjene paprike, krompirom ili kriškom paradajsa. I plačem. Često plačem. A onako, ja imam sve. I skupocene haljine, i nakit, i bunde, i dugačka blistava kola. Kad dođem u Beograd, komšiluk zanemi od divljenja. Čak i moja prva ljubav, koja je u međuvremenu dobila stomak i zaposlenje u dispanzeru. Da, doktore, ja čeznem za Beogradom, da, živim za tih 20-ak dana koje ću provesti u Beogradu. Ali, doktore, kad dođem u Beograd, posle 2 dana, sve mi smeta. Kuća mi, na primjer, od podruma pa kroz lift sve do tavana bazdi na kiseli kupus. Jedva čekam da se vratim u Hag. A kad se tamo vratim, smeta mi što nigde ne mogu da kupim glavicu kupusa za Saru. A živeti u Beogradu znači udisati smog i spavati u buci koja bi probudila i mrtve. Znači plaćati na pijaci dvostruko više nego u nekom drugom gradu, plaćati vazduh, vodu, iznošenje đubreta, kazne za parkiranje i prelaženje ulice van pešačkog prelaza. Znači plaćati poreze na poreze, kojima se izdržava preskupa administracija koja je do juče preko vikenda letela na sever da bere pečurke i odluje. Ili helikopterima na jug da ždere pečenu jagnjetinu u rodnim brdima. Šta Beograđani imaju? Šta imaju? Imaju 2 najveće reke, a ne smiju da se kupaju u njima zbog zaraze. Imaju podzemne tunele, a nemaju metro. Nemaju nastojnike i, nažalost, istoriji Beograda zauvek će ostati nepoznato ime tog genija koji ih je ukinuo i preko noći ulazi iz stepeništa pretvorio u smrdljiva đubrišta i pišaone. A povrh svega Beograđani imaju na ručkovima i večerama najviše gostiju u Evropi, i to uglavnom nepozvanih. Ej, vidi svetlo kod Pere, aj se vratimo malo, a? Možda je kasno. Što bre kasno, nije još ni ponoć. Znaš šta, ako treba da se najavljujemo, ne moramo ni da se viđamo. Ne imaš pravo. A uz sve to, živjeti u Beogradu znači neprestano se izvinjavati onima koji u njemu ne žive. I stalno slušati kako se neko buni što je Beograd prestolnica.
Nemam ništa protiv da glavni grad premestimo na neko drugo mesto, baš sam poželeo da živi malo u unutrašnjosti ko čovek. Beograd je u stvari samo jedan veliki grad familija. I zbog toga najmanje diskretno mesto na kugli zemaljskoj. Beograd, prestonica. Kakva bude prestonica kad nemamo ni presto ni kralja? Prvomajske parade u Beogradu. Posle rata u bulevaru Revolucije. Beograđani su još po noći snosili iz kuća hoklice, šamlice, đebat, kafu u termosima, rakiju u pljoskama, pa nemoćne babe, starce solunce i usnulu decu. Bulevar je bio čist, poliven i pust, a negde gore, daleko na njegovom vrhu, čekala je parada. Još samo malo, opisivao je paradu zagrcnutim glasom čuveni radio reporter Radivoje Marković. Još samo malo i zagrmeće čuvari našeg plavog neba, promarširat će čuvari naših crvenih granica, strojevi korak ljute pešadije, tenkovi i artiljerija, snage bezbednosti, milicija, vatrogasci i dresirani nemački ovčari. A za njima idu nagaravljeni rudari, pa cerar na konju s hvataljkama, Gligorić protiv Trifunovića u brzopoteznoj partiji na Džinovskoj ploči, radioamateri koji direktno sa svog kamiona zovu Moskvu, atomski fizičari raspoređeni u obliku atoma, svaki fizičar jedan elektron, solunci koji samo što se ne sruše pod teretom medalja i odlikovanja, pioniri kojima se piški još od Liona, a ispred svih general u džipu, bele rukavice i sukana sablja koji će ponosno stići do tribine po rečenicu možete početi. Jedne godine se desilo nešto nepredviđeno. Neko obično beogradsko kuće umuvalo se pre početka parade na sam vrh bulevara i krenulo nizbrdo prema centru. Trči ono zapanjeno i uplašeno ispred džipa sa generalom u belim rukavicama koji drži sablju. Trči onako džukački pomalo ukoso, a nigde prolaza da šmugne. Ma nigde. Gde god pogleda, živi ljudski zid. I trči mali drhtavi gradski stvor podvijena repa, izujedan, izgladneo i pun čičaka. Prolazi Lion, Đeram, Stari dvor, trči, prolazi tribinu sa rukovodstvom i dobija od Beograđana aplauz za aplauzom. Neobuzdani, tipični beogradski smeh prati njegov panično ponosni prolazak od Cvetka do trga Marksa i Engelsa, ishićenih džinovskim parolama koje poručuju da je sve u redu. Govore o našoj neizmernoj sreći što živimo u socijalizmu, o našim uspesima, veri i poznatom jedinstvu. Beograd je grad u kome se najviše ogovara na svetu. A zašto da ne? Zašto? Nije mi jasno zašto Beograđani smatraju ogovaranje malograđanskom osobinom. Zar ne ogovaraju svi? I građani, i malograđani, i radnici, i poštena i nepoštena inteligencija, i umetnici, i zanatlije. A deca ogovaraju roditelje, roditelji ogovaraju decu, žena ogovara rođenog muža, muž ženu. Pa postoje razni načini ogovaranja. Iz mržnje, iz ljubavi, iz dosade. Pa postoji onda i neka vrsta filosofskog ogovaranja. Da ne pominjem naravno onu našu omiljenu
disciplinu ogovaranje države. A zaboravila si talenat Beograđana za ogovaranje velikih i značajnih ljudi. Ili je plagijator, ili doušnik, ludak, tajni pijanac, rastavio se ili ima nameru. Dužan ovom, onom, neko stoji iza njega. U Beogradu svako svakoga drži na oku. Bože, kako ja zavidim bivšim komunistima. Kako je njima lepo odjedam. Pa oni danas, prevalivši 50, prvi put ozareno otkrivaju demokratiju. Pa prvi put otkrivaju ikonostas, freske, lepotu liturgije, slatki ukus pravoslavlja. Zamislite tu radost, farbati prvi put jaja za Uskrs, prvi put džarati badnjak za Božić, pa skupiti dovoljno hrabrosti i ugasiti svetlo za pravoslavnu Novu godinu. To mora da je divno, šta bi ja dala za to. Joj, blago bivšim komunistima, blago. A kako im je tek bilo uzbudljivo kada su prvi put iznenada 1990. saznali o Golom otoku. A mi nesrećnici znali to još pre 40 godina. Pa oni danas prvi put iz novina saznaju da su im se vođe potkazivale, prisluškivale, slali jedni druge u smrt, da im je neko od šefova bio agent NKVD-a, neko lopov, neko falsifikator i da su bivši šegrti koji nisu završili ni osnovnu školu postajali počasni doktori univerziteta i akademija nauka. A još je lepše i uzbudljivije bivšim visokim rukovodiocima koji danas već u dubokoj starosti prvi put posle rata mogu sami da plate svoju večeru u restoranu. Jedino je nevolja u tome što ne znaju kako se koje jelo zove, jer su uvek služeni po protokolu, pa moraju opisno da se izražavaju. Daj mi ono od mesa, no. Znaš ono što je zapaljeno, pa preliveno sa nečima, ono. A ono je šatobrijan koji su jeli u Karađorđevu posle 4. plenuma. Kao što znate, beogradski službenici još uglavnom rade od 7 do 3, a oni tamo na zapadu od 9 do 5. Službenički zapad vozi se na posao ćutke, metrom, čita novine. Službenički istok u prenatrpanom autobusu priča političke viceve i između 3 autobuske stanice zaljubljuje se u nepoznatu činovnicu sa zelenim očima. Zapad u 9 počinje da radi. U to vrijeme istok, koji počinje da radi u 7, tek polako dolazi k sebi. Popio je 3 kafe, pročitao novine i porazgovarao o tome šta je bilo na televiziji. U 10:30 odlazi na zasluženi doručak. Glava u škebetu, gulaš, pljeskavica u kajmaku, burek, jagnjetina sa kupusom i ostala lakša jela. Zapad uveliko radi. Pauza za ručak ima između 13 i 14 časova. Stojeći pojede sendvič sa hladnom piletinom i popije 7-up. U 3 popodne istok se vraća kući. Zapad i dalje radi. Istok ruča, zatim prilegne na divan i uskoro hrče.
pošto je prethodno pokrio lice novinama zbog muva. Porodica ide na prstima jer se tata premorio na poslu. Bude ga u 19:30 da gleda televizijski dnevnik. A zatim, igrajući karte sa kumovima, on pravi primedbe na ekonomsku situaciju. 6 sati. Zapad se vraća kući. Nema snage ni da čita novine. Zapad je sve iscedio iz zapada. Odlazi rano na spavanje, sutra je radni dan. Živeće preko vikenda. Od petka u 5 popodne do nedelje uveče. To davno beše, sećam se ja, kad u tvom oku prvi put plam zasja. Tad si meni znala reći, dragi, pričaj mi o sreći, ne daj da zalud leti maj. To davno beše, sećam se ja, kad u tvom zagrljaju ja ogoreh sva. Kuda ćeš? Gde si bila? S kim si bio? Ja, nemoj sada, ujutru ćemo. Opet si počeo da piješ. Opet si bila kod frizera. Kad će već taj ručak? Koliko kutija pušiš dnevno? Ne lupaj tim štiklama. Jaj, šta si ti od sebe napravio? Samo ti još kuće fali. Pogledaj mi ruke, potpuno upropašćene, srčiću rintajući. Jao, nisam ja te sreće. Kuda ćemo na zimovanje? Jao. Pa već su svi uplatili za novu godinu. Lepo je meni moja mama govorila. Sam zato studirala englesku književnost, da budem jedna obična sudopera. Studirala jesi, ali diplomirala nisi. Krajnje je vreme da okrenem drugi list. Okreni već jedan puta list, hajde okreni. Opet si pravio budalu od sebe, pa ne moraš da se okrećeš baš za svakom suknjom. Ista si majka. Kakva je, takva je. Ali moja majka nam je čuvala decu, a šta je s tvojom? Zini da ti kažem. Naravno da ne možeš da večeraš kad si već jeo kod nje. Ovo večera? Ti ovo zoveš večerom? Ja, kako to moja mama kuva. Gola sam, nemam šta da obučem. U slučaju da neko od nas dvoje umre, ja selim na more. A otkad nismo spavali? Otkad nismo spavali, neću bre da spavam s istražnim sudijom, jel ti jasno? Upropastio si mi život. Ej, uzmi nešto za smiranje srca. Uzmi, stvarno, uzmi nešto za smiranje. Uzmi, a paurin. To, hoćeš ludom da me napraviš, to hoćeš. Jao, ovo nije brak, ovo je ludnica. Samo jednom se ljubi, sve je ostalo varka. Često udes nam grubi, šale zbijati zna. 1990. na bulevaru Revolucije otvoren je sjajni kineski restoran u koji je pohrlio sav otmeni beogradski svet da pokaže kako se razume u kosoku hranu. Kineski restoran Hong Kong uselio se... Nigde drugde nego baš u bivšu kafanu Stari Vojadin. Gde sam decenima svačano hladno pivce i deset sa lukom. Sad možete da zamislite tog pijanca koji je čitav život presedeo kod starca. Ne može da dođe k sebi. Pa do sada je obično viđao bele miševe. Sada prvi put vidi Kineze. Bulji u zmajeve, u lastavice po zidovima. Gleda kako gosti jedu štapićima. A u jelovniku, u kome je do juče bilo tvrdo kuvanih jaja i pogačica s čvarcima, ništa mu sada nije jasno. Severno i južno jelo. Pa je sad budistička hrana. Gong kao pile. 8 riznica. Jelo za srećnu porodicu.
jelo hijanglinga. Ej, Ginez, daj bre jednu bipovo pivo. Kakav čaj od Jasmina, daj mi jedno bipovo pivce. A šta tek reći o beogradskim izrazima, koji stvaraju nepremostive teškoće našim prevodiocima na zapadu? Očajan jedan engleski prevodilac piše jednom našem piscu: molim vas, objasnite mi šta znači izraz "to je koštalo kao Svetog Petra kajgan". Odakle se zna da je Sveti Petar jeo omlet? Ako je pak jeo, koliko je mogla da košta ta kajgana kad je tako skupa? Od koliko jaja? Da li bih to mogao da prevedem kao St. Peter's scrambled eggs? Ili molim vas, jaje na oko. Šta je to? Egg on eye? Ne razumem. Zašto bi neko stavio jaje na oko? Da se kod vas možda očna oboljenja ne leče jajima? Pa onda molim vas, izraz violina na uvce. Ili mali je pljunuti tata. Izvinite, komu je i zašto ispljuvao oca? Da li se kod vas pljuju očevi i kojom prilikom? I onda, još ne razumem, molim vas, buni se, kaže, ko Grk u Apsu. A zašto je protestovao? Ili pala mu je sekira u med. Otkud sekira u medu? I zašto se neko smeje ko lud na brašnu? Šta ima smešno u brašnu? Da li kod vas u pekarama rade ludaci? Šta znači to spava ko zaklan? Ili da, molim vas, mrtvo puvalo. Kako to, molim? Mrtav, a puše. A najviše pitanja prevodilaca stižu u vezi sa poetskom slikom da je jedan tip prdnuo u čabar. To je čabarirao. Bre. Evo, ili ovo bre. Evo, ajde, kako ćete prevesti to bre? Ma idi bre. Šta je bre? Dođi bre. Neć bre. Otkud sad to bre? Bre, ne laži, crni Arapine. O, ti ćeš bre da mi kažeš. Ćuti bre. Ma bre, čutao sam, bre, vikao sam, bre, pretio sam. Badava. Bila sam u Pragu i Londonu. Prošla kroz Atinu, Beč i Rim. Videla sam Napulj i Veronu, jarkim suncem obasjani Krim. Gledala sam raskoš i bogatstvo, mnoge čari sretala sam tad. Ali nigde ne pronađam to što ima moj voljeni grad. Moj Beograd. Oh, hello. Excuse me. How are you? Good. Ja jedan sat to Beograd. Stranger. Ja te... Govorite srpski? Govori srpski, pa ti vidi, ja govori srpski. Odlično, da. Ja hoćem vidim nešto interesantno za jedan sat tu Beograd. A šta biste mogli da vidite? Da, šta? Za jedan sat? Jeste? Za jedan sat, pa možda... možda bi najbolje bilo da vi prošetate malo uz Bulevar Revolucije. Znate, dozvolite samo da vam kažem, na početku je trg Marksa i Engelsa, to vam je... to je jedinstven spomenik socijalističkom realizmu u arhitekturi. Onda su vam tu razne redakcije listova, Borba komunist, časopis Socijalizam, knjižara Komunist, Muzej radničkog pokreta, ali dozvolite, molim vas, na tom istom mestu, verovali ili ne, pre manje od jednog veka bila je klanica Ovnova. Da. I sad vidite, malo dalje, tu vam je dvor, pa onda Skupština preko puta. Skupština je, ranije, znate, bila ograđena predivnom ogradom od kovanog gvožđa, ali posle revolucije je uklonjena. Kao simbol koji je sprečavao narod da dođe do vlasti.
simbol je posle neko ukrao i ogradio svoju vilu. Da, a vidite na svega 200 koraka od trga Marksa i Engelsa, tu vam se već nalazi radnja sa ikonama. Slavski čiraci, sveće, kandila, ikone, sveto pismo, molitvenici, a onda preko puta je crkva Svetog Marka. U njoj se može pomoliti i za duše onih sa početka i onih sa kraja bulevara. Da. Dozvolite samo, onda ćete neći na naša 2 fakulteta, pravni i tehnički, i spomenike našim velikanima Nikoli Tesli i Vuku Karadžiću. A između ta 2 fakulteta nalazi se hotel Metropol sa svetskom atmosferom. Draga prijateljice. Da, dozvolite, tu su vam barske dane, pa duty free shop. A zatim dolazi pijaca Đera, trbuh Beograda. A onda sve više što se penjete uz bulevar, sve više iščezavaju knjižare, butici, kafići, zlatare, veliki izlazi namještaj automobila, prodavnice ploče i elektronike, a pojavljuju se ćebabdžinice, burekdžinice, kiosci sa semenkama, leblebijama i kikirikijem, a u izlazima, dozvolite, u izlazima, to je veoma interesantno, sada su to cicane haljine, šlafroci, karirane porhetske košulje i duboke cipele za šniranje, onda pamučne gaće dugačkih nogavica, ogrlice od lažnog bisera. To su male, pokretne radnje na izvrnutim kartonskim kutijama, a na svakom ćošku primitivni ruleti, zvani trange frange. I ja smo deca Velegrada, na mansardi stvorili smo raj. Uzalud nam beše svaka nada, našoj sreći došao je kraj. Sad je sve to samo prošlost davna, al se uvek rado sećam nje. Onih naših divnih srećnih dana, pa i reči stare pesme te. Mansarda, mali stan, u sobi mrak, na zidu stari sat, kuca tika-tak. Kroz prozor mesec ja, šta traži taj? Mansarda ti i ja, naš mali raj. Mansarda ti i ja, naš mali raj. Uloge su tumačili Mihajlo Janketić i Radmila Đuričin.